começou o programa. Skupljamo pare za Lanu. Evo ga, Kecojević, še jedan drugar kartinga. Kako beš ime? Dušan. Žalimo se, ne. Zašto smo došli na Višelu, kupio sam 350Z kao sledeći Project Car. Jel ti kako znači da pogore? Hvala ba to. Ja, može samo se pomeri golf tamo. Prvi put sedim, evo prva reakcija moje probe 350Z, šalim se, naravno ne kupujem 350Z, dakle mi prepare za to, ste normalni. Prvi put u životu sedim u 350Z i mogu reći da mi se dža, džamis, ali malo mi je onako, sad ćemo vidimo, ja sam uzbuđen. Evo su trivaksi, idemo majstori, pozdrav. Opa, čekaj, op. Auuu, rođaci, čekaj da ti je migavac malo. Nissan, juuuj! Jaaa, druže Manuelec, gledaj ovo! Pa je, jao, ja ne mogu da veram, ooooooo, morat ću jedan dan istijem auto na test. Radili su mnogi test, tako da vidjet ćemo, da uradimo. Zagranje, juuuj, kao se čuje, druže! Pa jao, ne, pa ja sam zaljubljen u ovaj auto. Ti ste, dečaci! Gdje si lepi? Gdje si, Mare? Gdje si? Ooo, vigaj, kako ti došao usto s kompa, jebote. Zar nisi Stefan? A ne, ja sam Marko. Ti si Marko? E, čekaj, brate, da doniram paricu. Evo, donacija. Uzmite stikere, bombonice. Evo ovako, ja ću jednu Mirkovu da uzmemo. Može bombonica, hvala. Da, ja samo. Da vidimo. Ajde, ovo je ovlašćeni. Evo ga, paljero! Evo ga, čuveni levak. Prošetamo malo, uvijek je dobro prošetati se po stazi. Evo fun fact, zašto se na primjer šeta po stazi? Zato što dobijete totalno drugačiji doživljaj staze, dobijete totalno drugačiju perspektivu i možete da vidite tačno neke sebi da postavite, na primjer, parametre gde skrećete, gde kočite, kojim točkom gde da pređete itd. Tako da šetnje po stazi je zapravo veoma korisna stvar. I to bukvalno... svi vozači praktikuju i koriste i svi dosta ste vidjeli na primjer slika kada se šetaju po stazama Formule 1 i mislim bukvalno za svake trke. Bio je švalere. Švaler glas. Ne. Reklama za otose. Čekaj. Ovako. Druže. Idemo.
Tako je. Jeri, Diesel, gang. Tu je i Oto se majica, brate, ako se preznaju, znaš. Dobro, realno. Da, baš i top. Se preznuješ, vidi. Pa da, da, jebi ga. Ti si parkirao Mazda, Toni? Mazda je, ne, to ostavljam za kraj klipa, brate, ono, znaš, kao... Na kraju, na kraju. Iste nek, brate. Ovog dečka ovde, sad za ovaj auto, da smarate... Da hoće da menja za mog BMW-a, realno i da on meni da ovo. Realno ovaj BMW. Nema ništa od zamene, ništa. Možemo za RX-a da menja. Ouuu, ne u srce, ne u srce, jeva. 325, jedan od najlepših po meni, mislim, koje sam viđao po oglasima i to. Auto top stanje, majke, mnogo mi se sviđa. Ja bih generalno svaki auto kupio, znači svaki odavde, svaki bih kupio, znači sve bih ja to sređio, sve bih ja to vozio, ali... Mazda sada ide prioritet, sljedeće godine u ovo vreme Mazda se vozi, tako da ono, lajkujte, šerujte, razumiješ, pomažite ljudi. I evo ga još jedan projekat, 320i, možda 325, tako da evo, zapratite, radit ćemo vjerojatno klipove sa njim, brate. Kao ono, da uradim pa ćeš da ubaćeš kao ili... Da, da, stavi Instagram, stavi Instagram, zapratite Instagram. Aleksa donje crte E30. Tako je. Snimat ćemo klipove sa njim, kako on sređuje, kako mu pomažemo, nadam se. Znači, zati jedan dan da pomažemo, da sređujemo to svi zajedno. Ako nas ne ture u karantine. Pa druže, to je još bolje, onda spavamo kod tebe, razumeš, kad je karantin i radimo samo, tako sam ja Renault. Možete vidjeti belu sup sa crvenim znakom, bukvalno u fabričkom stanju po Beogradu. Jedna slučajnost, prije godinu dana sam tom čovjeku ostavio, bukvalno na papir sam napisao, ostavio sam mu na retrovizor da li bi prodavao auto, ostavio sam svoj broj, napisao koliko je savršen kupoprodajni izgled i da sam zainteresovan. On je meni čovjek odgovorio, nebitno da je video taj auto, da je video poruku, zahvalio se i tako to, rekao da ima kupca, kad je bude prodavao. I šta se dogodi, ja sam se skoro čuo sa... zapravo nekim čovekom preko Face-a za Mazdu, za delove i tako to. Čujemo se sada preko Face-a skoro redovno i zapravo je to taj čovjek, sad smo se uskroz povezali i smo iskontali da je to to zapravo. Tako da eto, koliko je vani svet i koliko je ono, koliko volim ovaj svet auto ljudi, bukvalno. Pa vi! Pozdrav, ajde, za klipić jedan. Česte, česte! Klipite bro! Evo sam odim, ajde. Pa smo se okupili oko MX petice kod... Evo da je Tula! Ono su na prethodni skup, mnogo manje motora ima. Mnogo manje. Mislim, naravno, zašto auto skupa, da evo. Snimak.
konkurencija, znači ovo provociranje. Ideću, lagano, lagano. Japanac na Japanca. Japanac na Japanca. Crno se belo. Jo. E. Crna nivela i crna kolica. Crne je boje, pandorska palica. Crne čak Taylor mi dobro stoje. Kašika nad mumije, crne boje. Crno je pa puno da palje po mi crno. Be, ajde, celu pesmicu. Ovo je za thumbnail. Za sad vremena, za sad vremena, 10 minutes idiot. Ne bi stalim sad vremena. Ne, ovo snimci idu na Insta, brad. Opa. Ne, vidi, ne, došlo to dobro, materi. To bi bilo to za ovaj video. Utjece su fenomenalni, bilo je pradobro. Na Mišeluku uvijek bude odličan skup, svaki put kad sam bio, uvijek bude mnogo ljudi. Svi su ono dobro raspoloženi. Mnogo mi sviđa atmosfera koja se dešava tu i par ljudi mi prišlo i da se slika sa mnom i da me pita i za projekat i za sve i stvarno hvala puno svima, prešao sam 2000 pratilaca, na tačnim subscribera na YouTube-u. Mazda otišla na limariju, nadam se da vam se svidio i ovaj klip, lajkujte ako hoćete naravno vidjeti još ovakvih skupova, još ovakvih klipova, snimat ću uskoro klipove o kolima s ovog skupa, kao što sam rekao, pišite u komentarima koja kola želite od ovih da vidite. I u suštini to bi bilo to za ovaj video, nadam se ste uživali, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, a mi se vidimo u narednim klipovima, ćao!